čitam. Može. Gdje su ljudi za stolom? Tu su, evo, tu su, tu su. Dragi zadrugari, tu je. Pre svega želimo da čestitamo pobedničkoj ekipi i da kažemo da će njihova nagrada biti pored sandučeta nakon čitanja pisma. A pobedili su Anđelo, Teodora, Goca, Sanja i Matora. Osim ovoga, Milana, idim fono. Osim ovoga, doneli smo odluku da Janjuš bude kažnjen nedeljnim honorarom zbog odbijanja da učestvuje u zadatku. Gde je Janjuš? Evo. Ako nije... E, sad ću samo kažem. Čekaj da završim pismo. Ajde. Opominjamo vas da bubice morate nositi i kada se sunčate... Tišina. Opominjamo vas da bubice morate nositi i kada se sunčate. To što ležite na suncu i uživate uopšte ne znači da, da tada pravilo za obavezno nošenje bubica ne važi. Dakle, bez obzira na sve, bubice morate nositi stalno. Svako nenošenje bubice je kršenje jednog od osnovnih pravila života u zadruzi i više se neće tolerisati. Pozdrav, veliki šef. Janjoš, imaš reč.